provokujete na izdanju, zbog čega? Svaki put te zanimaju neke stvari koje ni jedna normalna osoba ne bi pitala, ali ja tebe volim, pa ne mogu da ti odolim i da se napravim ludom da ti ne odgovorim na pitanje. Ovo je dizajnerski komad odeće, rađen po meri, tako da je sve pričvršćeno, učvršćeno, ne može ništa da pukne, ne može ništa da se desi. Imaš li dečka, nemaš li dečka koji ga opet kriješ u javnosti? Pazi ovako, taj dečko je večeras na splavu. Ti imaš moju apsolutnu dozvolu da ga pronađeš i da ga pitaš šta god želiš. Da bi ga lakše pronašao, možeš li malo da nam opišeš detalje kako izgleda? Visok, crn, uvek nasmejan, i stalno gleda kad ću ja da naiđem, da slučajno ne zapretim prstom da nešto nije u redu, što se nisu... Da, sad sam za malo da ti kažem! Ne, ne smem, to stop, tačka. Znači, to je idealan tvoj muškarac. Ne, strašno, šta sam ja htjela da izgovorim do samog kraja, to samo nebo zna.